Mi nombre era José. Iz Beograda, koji ispred istinu, ako smijem duhovito da kažem, naša sedotička vladbena ledi, pomoćnica gradonačelnika, zadužena za najnut za ravnomeran šta je demokratija? Koliko je uspešna? Da li funkcioniše? I najvažnije, da li je demokratija zaista bolja od drugih državnih sistema? U produkciji Beogradskog istinomera u art bioskopu Aleksandar Livka prikazan je dokumentarni film Da se ne lažemo, koji je obuhvatio hronologiju pretranzicionih i tranzicionih dešavanja u Srbiji, stanje demokratije, privrednog sistema i funkcionisanje državnih institucija. U diskusiji nakon filma govorili su zamenica gradonačelnika Ljubica Kisilički, Zvezdan Kalmar, ekspert za razvojne politike u Centru za ekologiju i održivi razvoj, i Dušan Jordović, urednik istinomera. Da li je stvarno toliko loše i da li su stvarno, to je ona glavna teza, da li su svi stvarno isti kada pričamo o političarima, to jest o ljudima koji vode demokratske institucije u ovoj zemlji. Sad svako može da izvuče neki zaključak, neko misli da su stvarno svi isti, neko misli da ipak su neki malo bolji od drugih, neki odgovorni, neki više, neki ne. Mi ne želimo da ulazimo u te same zaključke, već smo pokušali da kroz ovaj film i da kroz naš projekat Istinomer, neko možda čuo za Istinomer, neko ne, da jednostavno pokušamo da prikažemo građanima i građankama Srbije šta je ono što nama, što političari, ljudi koji vode u zemlju obećavaju, šta je ono što govore javno i šta je ono što u stvari rade u poslednjih 10 godina. Naša ideja nije bila da mi sad kritikujemo pre svega bez argumenata i da govorimo kako je sve loše, kako je ništa, kako uopšte nije bolje. Mislim da se i kroz sam film i kroz te neke pre svega statističke podatke vidi da je realno bolje nego pre 10 godina ili 15, ali naravno da uopšte da ne treba time da budemo zadovoljni i da svakako možemo i kao društvo, kao država puno više da uradimo i da svakako svi mi građani možemo da živimo puno bolje. Pokušali smo da prikažemo neke pozitivne pomake, pozitivne rezultate reformi, i ako moram da priznam da ih nema baš puno, ali ih naravno ima i to je ono što je pre svega dobro, ali ipak bi neke akcije nastavili na ono što je stvarno moglo da bude bolje i što je možda do nas samih i do ljudi koje mi naravno na dan glasanja biramo da umesto nas vode ovu zemlju i naravno naše institucije. Ne bih puno sad da dužim sa uvodom. Da, še jedna stvar, mi u našem timu interno, dakle ja stavljam, nekom se sviđa film, neko ne. Naravno, to je projekt nevladine organizacije koji je stvarno sa veoma malim budžetom sminjen sam film, i mi smo pokušali da zbog nedostatka sredstava, da kroz tako malo neke animacije pokušamo da što možda interesantnije prikažemo te podatke koji su inače na neki način, mislim, vrlo ozbiljni i predstavljaju na neki način rezultate desetogodišnjeg rada institucije u našoj zemlji. Ne znam da li ovde možda neko sedi u sali koji je išao, možda je to Vlatko, ne znam da li. Onda je bio zadužen za Suboticu. Dakle, ja sam jedina ovde koja je sela u autobus išla 5. oktobra u Beograd. I mi smo proveli tu noć tamo i shvatili smo već kroz 2 dana da je to potuljena revolucija, da se revolucija nije desila. Mi smo branili Koštuničino predsedništvo, a on je doveo Ivanova i on je pravio neke paktove. Vi ste videli da se tu ništa ne dešava kroz mesec dana, kroz 2 meseca. Mene su policajci naši ispitivali pred 5. oktobar, jer sam ja tu nešto govorila i tražila da se dese promene, jer su izborni rezultati bili takvi kakvi su. Ti isti policajci su došli kod mene u moju školu da vide da li je ona zatvorena ili nije zatvorena, i posle 5 meseci. Dakle, mi smo bili ljudi koji smo mislili da će vlast sama po sebi da se razreši. Imali smo toliko mučne kompanjone sa kojima smo mi trebali da napravimo revoluciju, jer ste vi stvarali jednu Koštunicu po uzoru na Miloševića, gde ćete možda natrati narod Srbije da ipak glasa za vas,
kroz jednu kvazi demokratsku pojavu koja liči na ono što je bilo, a ipak nije nešto što će doći. Dakle, Srbija nikad nije prešla kriti. Pa ti zanimljivi su pravili te kompromise. I sada, kad ste vi NKVD-ice kritikovali koji dolaze u kožnim mantilima i onda vrše čistke, i shvatite da vi ništa od tog NKVD-stva niste imali, da napravite kakvu takvu čistku, pa da krenete u čisti prostor i da krenete zaista u nešto novo, vi ste napravili ne revoluciju, nego evoluciju koja nažalost toliko mučno traje, a pečat džiberaja i nekog muškog trgovanja frajerizmom je u ovim balkanskim prostorima toliko prisutan da je meni žao, ja sam sad gledala malo ove face i mislim da se više tu snimalo muških likova, čast izuzecima, istinu u Srbiji govore žene. Istinu u Srbiji govori Latinka Perović, Vesna Pešić, Verica Barać. I sad ne bih tako, znate, evo recimo, ja sam 4 godine bila šef odborničke grupe i onda shvatite da je država uvela agencije neke za imovine, za određivanje recimo gde će se praviti pumpe na autoputevima i vi shvatite da vi uvodite svoju odborničku grupu u lokalni parlament, da ona odlučuje da li će se na 13. kilometru dati jednom gangsteru iz Subotice saglasnost da pristupi prikupljanju dozvola za gradnju pumpe benzinske, a već znate da će on tu pumpu prodati MOL-u ili će prodati OMV-u i tako dalje. I u šoku ste zašto država nije ekspropriisala sada određene parcele na 13., 23., 33. kilometru i napravila javnu licitaciju, znači kod OMV-a, znači napravi javnu licitaciju, pa OMV, MOL, bilo ko, koji za Jumo, šta je, znam, uplati državi i od toga se školuju ljudi i ne znam, nija ulazi u razne fondove za socijalno i sve ostalo, nego je, znači, neki džiber unapred znao sa predstavnicima te i te agencije za puteve gde će tačno biti koja benzinska pumpa, pa i on onda kod nekih baba i deda otkupio neko zemljište i on će sam da zaradi milione, a država se toga odriče u korist nekih gangstera. Dakle, to je bilo moje prvo suočavanje sa tim da parlamentom vladaju kriminalci na neki način. I znači, mi nismo posle tog jezivog ubistva Đinđića, kad zaista mislim da je on jedini mogao, imao toliko energije da preokrene stvari, da krenemo u zaista postavljanje pravih zakona demokratske države, vi dolazite sada da vi nemate pojma ko koga tu ubija, zašto neki Obradović, ne Obradović, ako se sećate šta je sve bilo oko DB-a, ne DB-a, Koštunica, ovo, ono, tako da smo mi propustili nekih 6 godina tapkanja u mestu i tu smo gde smo i mislim, ja se osjećam vrlo razočarano, ali nisam odustala. Možda sam luda, ali mislim da niko u Srbiji nema pravo da odustane. Srbija je jedna stara, smorena država. Mi smo država, kako vi mladi kažete, penzosa. I ja bih želela da nama najpametnija elita ne odlazi, jer vam odlazi biološki najbolji potencijal, ta kritična masa koja bi eventualno mogla da izvede još jedan 5. oktobar, ja mislim da bih im se ja opet pridružila, ali ako oni odu, naprosto nema ko ponovo da izvede to. Pa ja moram da priznam da je mene ovaj film ponukao na dosta stvari. S jedne strane, on pokriva izuzetno veliki broj tema. I kroz moj rad zadnjih 5-6 godina ja se bavim u ekološkoj organizaciji, bavim se monitoringom svetskih finansijskih institucija, ja sam se jako mnogo sudarao sa većinom tema. Počeo od korupcije, od donošenja odluka, uloge Međunarodnog monetarnog fonda, problem ljudskih prava. Da li to sa finansijama važi, izvini što te prekidam, da li to sa finansijama važi ono opšte pravilo, što više novca, to više korupcije?
Pa ja bih rekao da je to tako i mislim, to je sad onako vrlo jedna, meni je žao recimo što autori nisu, što se nismo ranije upoznali, ja bih imao jako puno da kažem. I na kraju, film je interesantno, vidio sam 4-5 izvora podataka i moram da kažem da kroz moj rad zadnjih, kao što sam rekao, par godina, ja sam se mnogo sukobljavao sa tim podacima i ja još uvijek mislim da su mnogi od ovih podataka zapravo zavodljivi. Oni u stvari ne pokazuju prave probleme odakle oni dolaze. I isto tako sam na kraju vidio da je report, progres report Evropske unije, jedan od glavnih izvora. Ja se bavim 4 ili 5 godina već konstantno, konzistentno se bavim u komentarisanjem i praktično lobiranjem i u Evropske unije i tako dalje, da se podaci i mišljenja drugčije pokazuju. Ja moram da iskreno da kažem da nekoliko komentara koji su tu dati zapravo pokazuju da kod nas, čak i u ovoj drugoj Srbiji, ne postoji razumevanje odakle su probleme. I sada, jako mi se svidjelo kada je rečeno da se kod nas ne uči kritičko mišljenje. Jedno od problema je to što se ta druga Srbija, nevladine organizacije, koje zapravo imaju potencijal kritičkog mišljenja, zapravo im se ne da prilika, ne dopušta im se da dođu do medija, ne mogu da dođu do nosilaca odluka. Znači, ja sam i danas bio u Ministarstvu životne sredine, koje znamo ko vodi, imao sam priliku po prvi put da čujem temu koju smo mi pokretali 5-6 godina, a to je recimo tranzicija prema zelenoj ekonomiji. Sad, to se ovako može činiti jedna apstraktna tema i kakve se to veze ima sa demokratijom. Međutim, kroz moj rad na infrastrukturnim projektima od saobraćaja, energetike, preko raseljavanja Roma kod Gazele, preko raseljavanja Roma koje sad dešava u Belvilu, moram da kažem da smo mi u našoj organizaciji i u mreži sa kojom radimo i drugim nevladinim organizacijama u Srbiji, zapravo stalno smo se sudarali sa granicama demokratije. To je posle ovoga mi onako jedna generalna mi bila taj utisak da smo sve vreme pokušavamo da probijemo te zidove i to se dešava polako. Naravno, mi smo optimisti. Počeo od manjinskih prava, prava lokalnih zajednica na održivi razvoj. Mi smo jedni od onih koji isto tako se trudimo i u Subotici da se taj program održivog razvoja promoviše. I sada vidim da Ministarstvo životne sredine, ne znam iz kojih razloga, je počelo tu razvoj te neke pozicije za Rio plus 20. To je jedna globalna, da kažem, konvencija će biti vjerojatno doneta. I to je jedna od stvari koja je nama jako bitna. Znači, održivi razvoj, međutim, šta održivi razvoj znači? I sada, po meni, u ovom filmu... Održivi razvoj čega? I održivi razvoj čega, i šta to znači održivi razvoj? Po meni, u ovom filmu bi se moralo ići temu po temu i na neki način dati jedno sinergičko, ili kako da kažem, sintetičko razmatranje. Znači, prvo da analiziramo te teme, pa onda da se vratimo na to da pokušamo da sažmemo. Ja bih samo nekoliko tačaka, recimo, tvrdnja Međunarodnog monetarnog fonda da je kod nas preglomazan javni sektor. To možda može da stoji. Međutim, Međunarodni monetarni fond je kroz svoju istoriju i u posljednjih par godina, zadnje 2-3 godine, pokazao jednu vrlo negativnu ulogu i on će tek pokazati svoju negativnu ulogu. Druga stvar, recimo što se tiče, u filmu nije obrađen problem siromaštva u Srbiji. Znači, to je za mene čak veći problem nego taj problem nepismeni. Razvoj u Srbiji nije centralizovan na smanjenje siromaštva, bez obzira što je doneta strategija za smanjenje siromaštva, jer sama ta strategija u sebi ima ukalkulisane neke principe koji su kontra održivog razvoja. Recimo, to je tržišna ekonomija. Znači, tržišna ekonomija kao takva, kao jedan, ja bih rekao, apstraktan filozofski pojam koji zapravo nigde ne živi. Ti zapravo nemaš održivu tržišnu ekonomiju nigde. Naravno, sad o tome bismo trebali da diskutujemo, ali sama ta tržišna ekonomija kao takva, ona je protivrečna smanjenju siromaštva. Da ne kažem, recimo, na neki način prenaglašena pozitivna uloga privatnog sektora. Čak i strani privatni sektor. Moram da ponovim, recimo, bile su neke kompanije, jedna je upravo pobegla iz Srbije, bile su neke kompanije koje su učestvovali infrastrukturnim projektima, kao što je recimo Beška. Srpske kompanije nisu dobile posao jer su bile navodno skupe, međutim, strana kompanija koja je dobila je duplo skuplji projekat izvela do kraja. Angažovala je doma. Ja sam učestvovao lično, ja sam bio na tim pregovorima kad smo se gurali, kad smo hteli da guramo to da Srbiji ne da, Evropska banka za rekonstrukciju i razvoj ne da
stranom partneru, nego da da domaćim firmama. Međutim, ne, nije bilo dovoljno kubika betona izliveno od strane mostogradnje i onda zato nije dato. Međutim, sada zbog neke krize i zbog klizišta koje niko nije video ranije, e sad je duplo skuplji projekat. Slično se dešava i sa mostom na Savi. Znači, koncept održivog razvoja, ja se recimo bavim vrlo konkretno energetikom u Srbiji, ja korupciju vidim i ulogu medija, recimo imamo jednu, možda će vam se to činiti sad visoko sumnjičavo ili kako bih to rekao, paranoično, ali recimo ja tvrdim, moja tvrdnja da se korupcija u Kolubari nije ni ogrebala. Znači to što su oni pohvatali male pijune, to je smešno. Znači velika korupcija je tek iza, znači ona sad dolazi upravo. Projekti na koji način se srpska energetika usmerava će zapravo težina za budućnost ostaje zagađenje i ostali stvari će ostati budućim generacijama. I to je jedna od tema koju treba pokrenuti. Znači, kako razmišljamo, kako da imamo održivi razvoj, kakvu tranziciju da izvršimo, ukoliko će naš koncept razvoja da bude taj outdated, znači stari. Strategija energetike po kome je građena Kolubara, znači termocentrala je rađena 50-ih i 60-ih godina. 78. godine je doneta strategija, dan danas se iz fioka izvlače projekti, bez obzira na prodore u obnovljivim izvorima energije, bez obzira na prodore u energetskoj efikasnosti. Znači, sad se spuštam na vrlo konkretan nivo, međutim, tu se kriju ogromni gubici, ogromne izdaci na životnu sredinu, na zdravlje građana, nije to samo pušenje. Ogromni su troškovi zagađene životne sredine i mi to svi snosimo kroz kredite koje tražimo, kroz državno finansiranje čišćenja životne sredine. Međutim, oni koji su, znači onaj koncept razvoja koji je do toga doveo, on nije kažnjen kroz to, kroz svoje ukidanje i kroz prelazak na zelenu ekonomiju. Tako da kažem, verovatno sam sad pokrenuo dosta stvari, jako sam zainteresovan da pričamo o vrlo detaljno o raznim temama, ali sad eto to za početak. Pa i vidi se da vama ne vladinim, ne daju reći, jer koristim. Da, vidi da se vidi da se ovo. Ljubica, ti si samo htela nešto da bi pitala. Mogu da kažem da ja ne mogu da otvorim televiziju, a da ne vidim neku od NGO velikih umnica. Evo, sad sam Borku Pavićević. Da li, Ljubica, li postoji NGO i NGO? I Gongo. I sad hoću nešto da kažem. Mislim da je Srbija pretrpana pametima nevladinih organizacija koje meni već dođu kao loši deterđenti, jer ništa stvarno nisu konkretno pomogli i uradili neku konkretnu. Sad kad se pogleda pitanje Roma pa raseljavanje romskih naselja, pa da li je ikome bilo milo da prolazi i da vidi ceo onaj tamo deo oko Gazele i sve ostalo? Mi znamo da Francuska lepo onako spakuje Rome pa ih vrati i mislim, šta se pravimo ludi? Mene, evo sad je to stvarno istinomer. Koja zemlja, razvijena zemlja u Evropi, neguje, da li je u Britaniji u nekom mostu ispod Temze sačuvano naselje Roma pa im je posle napravljeno ne znam ja kakav Belville ili ne znam ja šta, pa su oni tamo useljeni u stanove. Što se tiče tržišne ekonomije, ja sam čovek koji je rođen 53. Ja znam kako izgledala socijalistička planska ekonomija, znam kako su izgledala planiranja u Sovjetskom savezu, do sad sam 19 puta bila u onome što se nekad zvalo Sovjetski savez, pa se zvalo Rusija i tako dalje. Jako su lepe te prazne priče, šta je to sada tržišna ekonomija, kako je to loše, kako nam treba nešto planski. Ja mislim da zaista je ekonomija izmišljena nauka, jer da nije izmišljena nauka, valjda bi i Nemačka sad već našla načina da zaustavi, dobro, mislim da oni još i najbolje stoje, ili bi se našao način da se recimo neki berzanski tokovi preseku u Njujorku na Wall Streetu pa da se svetska ekonomska kriza izbegne. Ja mislim da su ekonomije izmislili oni što su želeli da se bave novcem, a nisu znali matematiku. Ja ne znam šta su, mislim, držim se matematike, ali hoću da kažem šta je meni recimo zasmetalo najviše u našoj ekonomiji.
To što vi dovedete stranu firmu, koja je jedna multinacionalna firma i koja će tu da izgradi 5 hala, država da 9.000 evra, 8.000 ili do 10 za jedno radno mesto, oni će tu da budu u tim kontejnerima ogromnim dok ne potroše te pare na jadne plate oni koji su zaposlili i onda će da odu u, ne znam, neki možda Vijetnam, Kinu i tako dalje. Najveća je nevolja po meni što mi nemamo mala porodična preduzeća. Ja sam prošlu godinu u martu bila nedelju i više dana u Istri. To je neverovatno koji vi imate već povećan natalitet u Istri. Država daje porodičnim firmama koje imaju čak zatvoreni ciklus proizvodnje, imaju svoje maslinjake, imaju svoje vinograde, imaju svoje konobe u gradu, ne znam, recimo u Poreču imaju nautičku malu agenciju za izdavanje jahti i tako dalje, imaju možda poslastičarnice. Znači, vama je ono što je vezano za tlo i što je vezano za vašu porodicu nešto što je bitno, što će ostati u sredini u kojoj vi živite, gde ćete moći više da imate dece. Ne može Srbija, a osnovni problem Srbije natalitet i nemanje mladih. Nama je populacija u Subotici sada ispod 15%, a populacija starija od 65 godina je preko 35%. Subotica ne može da ima povećanje broja stanovnika. Znači, natalitet je glavni problem ove zemlje. Vi ne možete imati treće i četvrto dete u malim garsonjerama u Beogradu i Novom Sadu. To možete da imate u velikim kućama u Kikindi, u Beču, u Srbobranu, u Vrbasu, gde god hoćete, i vi do tih kuća tamo možete da dođete za skoro 4.500-5.000 evra. Kada bi se investiralo u porodična preduzeća, u porodične firme, znači ta poljoprivreda što je tu možda evo u filmu zaista pokazana kao neka najveća naša nada, ono što je Istra jako dobro iskoristila, i Istra jedina sada u Hrvatskoj ima prirodno povećanje nataliteta, i to je jedno vrlo, vrlo zdravo i vrlo visoko povećanje nataliteta. Dakle, tu ja vidim neku zdravu granu. Ovo što ja svaki, evo ja sam danas slušala dve ličnosti iz nevladinih organizacija. Ja stvarno ne vidim tu ništa do jedne nekonstruktivne kritike. Ja bih volela da se tu nešto zaista konkretno organizuje i desi, ali slabo ja tu nešto. Evo, kod nas mi smo uradili zelene tačke, ovaj, reciklažne u Subotici, i uradili smo program za razvoj saobraćaja u Subotici, za koji kada je bio izrađen nije bio prihvaćen. Bilo je smatrano, smeja nam se čak direktor gradskog preduzeća, tu i jedan kolega koji je radio sa nama na tome, a sada se naši koncepti odatle preuzimaju i promovišu se kao svoji. Da, i druga je stvar, molim? Otvoreno sam sa direktorom govorio, a on mi je spočitavao što nisam završio saobraćajni fakultet, mada smo mi odradili naš posao relativno ozbiljno. Spočitavao mi je što mu promovišemo upotrebu malih autobusa u gradu, kome su potrebne fleksibilne linije, a onda je bilo, a pa to sad nije dobro. Spromovisali smo isto tako integraciju železnice sa gradskim saobraćajem, a joj, pa to baš nije sigurno, i evo sad se o tome i priča. Znači, druga je stvar vezana za problem nevladinih organizacija, kao što je rekao Darko, imamo te gongove čuvene. Recimo, u ekološkim nevladinim organizacijama jasno znamo koji su gongovi. Gongovi su vladine nevladine organizacije, a postoje, ovo što vi kažete, postoje snažne nevladine organizacije koje podržavaju, ja ne znam koji centar i ne znam iz kojih razloga, mi recimo ne spadamo u njih. I treća je stvar, ovo što ste rekli, konkretne stvari. Gledajte, mi kada pričamo o programima razvoja, kada govorimo recimo o pomoći, na primjer Romima, vi ste sad to spomenuli, mi smo išli, vrlo ozbiljno smo išli u širinu i dubinu i u daljinu, išli smo na kongrese, išli smo na, ne znam, ja možete reći NGO turizam, naravno, to se podrazumeva, međutim, to je bilo da naučimo, jednostavno da odemo i da naučimo, da vidimo kako se to radi u Mađarskoj, kako se to radi u nekim drugim zemljama. Naravno da postoje loši sistemi i tamo, međutim, da li nam je cilj da prebacujemo to što nam se, što želimo da rešimo problem Roma, znači njihove, da kažem, inkluzije ili kako se to kaže, integracije na održivi način. Pa, na primjer, kada smo govorili da je potrebno da se na tim kućama obezbede obnovljivi izvori energije, da ti ljudi ne bi
da im se ne bi subvencionisala struja. Sada jedan od glavnih problema, ja sam bio juče u tom, u jednom od tih raseljenih naselja, znači ti Romi, kao što smo i govorili da će da bude, ne mogu da plate energiju, znači ne mogu da plate struju, ne mogu da plate grejanje, zato jer im nije bio obezbeđen sistem. Kad smo govorili trebaju obnovljivi izvori, a onda je to bilo smešno. Međutim, sada će da bude to da će ljudi početi da lete iz kuće. E, a onda će to opet da dođe do Evropske unije i onda ćemo mi opet da budemo tužbali. E sada, recimo, ja se iskreno zadnjih jednu godinu dana ne baš i ne bojim toliko detaljno tim pitanjem. Međutim, kada dođemo o tome da pričamo, promoviše se kritičko mišljenje, tražimo kritičko mišljenje u obrazovanju. Mi se obrazujemo, dubinski idemo, radimo, skupljamo informacije, konsultante, međunarodne nevladine organizacije, sve to skupljamo. I onda kad dođemo da pričamo o obnovljivim izvorima energije u Srbiji i o tome da treba da se više... A ne, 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 vi niste završili fakultet, vi niste eksperti, niste... Sad ne razumemo onda u čemu se radi. Znači, tehnokratsko vladanje nije garancija uspeha. Ali ovo je upravo tehnokratija o čemu priča. Moram da kažem, dobro, ili ćemo na vi, pošto... Da, da, kao pričamo u javnosti, da. Zašto? Zato što je to potiranje demokratije. Ako je neko iz mesta gde je živeo, evo sada, ne znam, Nova Crnja, kao Rom došao u Beograd i rešio da se nastani ispod gazele, jer će dobiti jednog dana stan, pa će neko morati i da mu plaća struju, jer Bože moj, on je Rom. A drugi čovek koji nije iz te Nove Crnje stigao da bi ispod gazele stanovao, pa da mu posle neko da stan i plaće mu ovaj struju, o čemu mi tu pričamo? To su isti ljudi koji vekovima žive na ovim istim prostorima i sad pošto je neko rešio da uzurpira socijalni sistem i tako dalje i da nikad ne živi od svoga rada, onda on ima zaštitu svih mogućih nevladinih organizacija, a onaj drugi koji u svom rodnom mestu skapava tamo radeći kako god da bi preživao i neće da ode ispod gazele da bi posle jednog dana dobio stan gde će mu, ne znam, eto, neko ovaj, praviti obnovljive energije i staviti, ne znam, nijakakve sada možda baterije na krovu da bi on imao besplatnu struju i na nešta. Mislim, tu je osnovni princip demokratije da svako treba da zaradi ono što ima i u čega živi. Ja ne razumem tvoju priču uopšte. Mi se treba, znači, one koji su dobrovoljno došli da žive ispod gazele, napustili su neka svoja mesta i tako dalje, prijavili se tamo kod nekih knezova kojima su plaćali da bi dobili svoje parče kartona i napravili karton city, sad smo ih raselili i sad je strašno što mi njima ne plaćamo struju. A mislim, to što ne plaćamo, što svaki ovde munkač koji zaradi 20.000 jedva za celu porodicu mora da plati struju i nikomu neće oprostiti taj dug, to nije naš problem. Ja to ne razumem. Na centre moći da pređemo na naše goste iz Beograda. Ne bi se složio sa nekim uzim. Dajte pitanje pa da dajmo neki komentar. Hoćeš pitanje, zaista? Ako imate mi. Pa, zaista, ajde o istini i o... I povjerenju. O istini i o tome šta je istina, šta bi mogla da bude istina, da li može da se, malo da filozofiramo. Filozofiramo. Da, da. Pa mislim, da li je to moguće, ti ili tako na tome radiš? Pa, mislim, ne bavim više... Tragaš da njome ili... Pa da, mislim, neko bavim više na tom praktičnom nivou, kroz neke konkretne istraživanje, merenje stvari, da li ono što čujemo svakodnevne komunikacije među naših političkih predstavnika, to je to onome što je nama govore, da li u stvari tu ima istine, koliko je ima, da li obećanja koje oni nama pružaju su zaista realne, da li se zaista ostvaruju. Svi znamo da tu postoji ono uvreženo mišljenje da mi Srbi kao narod, da kažem kao građani, imamo slabo pamćenje, ali mislim da je to tačno, da je nekada bilo pre svega tačno, da se to iz dana u dan sve više gubi istinu to izjavi, da mislim da će vrlo uskoro i političari, pre svega političarki, biti svesni da jednostavno građani pamte, da mi nismo svi, kako da kažem, glupi, kako da kažem, da ima puno nepismenih, ali da i dalje ima tu, i među nepismenim ima puno pronicljivih ljudi koji razmišljaju, lukavi, naravno, koji umeju i trezveno da razmišljaju i da pamte, naravno, i
mislim da upravo pokazuje i ova naša diskusija i malo priča o korupcije, oko tog razvoja, oko nemaru pre svega države prema raznim manjinskim i ugroženim grupama, prema generalno nemaru države prema nama kao građanima, prema nemaru države prema i ekološkoj politici i životnoj sredini, privredi, bilo čemu drugom. Da li tu da krivimo, kolega malo navuče na tu stranu, kapitalizam kao sistem? Ja dobro, to ima slažem. Više istina. Ja se to isto slažem, problem, da. Ima više istina. Ali sad, tako? Da li odakle krenuti, da li ćemo krenimo MMF i globalne institucije ili ćemo da možda preuperemo prstom i da pokušamo promenimo naše ove institucije koje mi biramo, za koje možda imamo moć da promenimo, kao što su vlada, lokalne opštine, skupštine, neke druge institucije koje naravno i mi direktno biramo. Mislim da pre svega da treba počistimo naše dvorište, pa da onda možda kažemo i komši da je njegovo dvorište prljavo. I kada pričamo i o tim nekim ratnim zločinima o kojima nevladine organizacije dosta pričaju, i u tom segmentu su nevladine organizacije zaista imale puno pozitivnog su uradili, iako se možda toko i ne zna i može da se čuje da i večeras da nevladine organizacije stvarno šta one u stvari rade. Ali zaista ima puno stvari koje možda građani ne vide da su nevladine organizacije. Ste vi nevladina organizacija ili nevladina organizacija? Aha, nevladina. Ne znam sad. Ne znam tako šta je. To je provokacija, koleginica. Ali ovo ne vladina. To su ove vladine, ne vladine. Pa, mislim sad, naravno, kakva zemlja, kakvi smo mi kao društvo i kao građani, takva nam je država i institucije, takvi su nam i političari, takvi su nam i nevladine organizacije, takvi su nam i putevi i sve drugo. I sad, ako krenemo od koga, to sad, gde je tu početak, odakle prvo da krenemo, da li od nas sami, da li možda od sistema da menjamo, da li da menjamo iz korena sad stranke, ljude u strankama. Po meni, ja mislim da su trenutno najveći problem političke stranke, pre svega ljudi koji vode političke stranke i nepostojanje bilo kakve demokratskog procesa u političkim strankama, nepostojanje transparentnosti i pre svega velika korupcija u samim strankama koja se naravno širi na institucije. Kada pitate prosječnog građanina koji je njegov u Srbiji danas, koji je njegov najveći problem, prvo je naravno nezaposlenost, životni standard, to je dugogodišnji problem, a već na trećem i četvrtom mjestu jeste korupcija. Mi se sve stalno, pošto dosta pratimo izjave i ono sve što govori, arhiviramo, imate veliki broj političara koji vode u zemlju koji kažu da korupcija je jedan najvećih problema u društvu. Mi to znamo i mi se borimo protiv toga. I već 5 godina građani kažu da je najveći problem, političari kažu da, jeste najveći problem, ali se u suštini ništa zaista. To kažem, to je možda problem, ja se sećam, možda sam ja malo cinik, ili seća se kada je bio 5. oktobar, pa kad sam rekao ja ne, 10 godina smo pričali šta nam radi, sad ćemo 10 godina šta nam je radio, mada ovo pričanje šta nam je radio nekako mi se čak i produžilo. A ima i ovo druge. Prošlo više od 10 godina. Ima ovo druge, pričali smo šta nam radi, sad pričamo šta nam rade. Aha, šta nam rade, da, pa sad ja nisam hteo tu da prejudiciram ovo. Da. Prema ovim novim strankama. Pritom, stvarno mislim da ne treba sad da kažemo mi smo super, svi političari su svi loši, sve je to zbog njih. Mislim, stvarno nije. Ali, jednostavno, ne znamo dakle da krenemo sad. Ja mislim da bi trebalo opet na izborima da dobro razmislimo za koga da glasamo. I ako smo videli da u prethodne 4 godine nešto neštima, da li da probamo sad sa nečim drugim, što je vrlo rizično, ako pričamo na nacionalnom nivou, barem po mom mišljenju. I jednostavno mislim i da uloga Europske unije tu stvarno pravi veliki problem, na neki način. Evo, pričali smo malo pre oko tih konkretnih stvari, imate sad primere da projekti Europske unije koji stižu preko IPA fondova često su uslovljeni da mora, na primer, konkretno slučaj da firma iz Europske unije dobije novac od Europske komisije, pa onda oni dođe u Srbiju, pa sprovodi taj projekt. Znači, pa to je malo protekcionizam. Pa malo da, daj se. Ali evo baš, ajde malo da filozofiramo, recimo istina, pa da ne padamo u blato političkih ideologija ili ne znam šta, u mitove, ali recimo u ekonomiji ja mislim da postoji danas bar 2 istine, jel tako? Ima, ne znam, recimo, postoji jedna istina čikaške škole i jedna, recimo, istina kensijanske škole, da ne pominjemo sad komuniste i njihove, recimo, ekonomske istine, ali mogli bismo reći da danas postoji u ekonomiji bar 2 istine. Pa to sam mislio malo da razmišljamo glasno o tome, šta je, da li može da bude jedna istina ili onda čije to istina i...
mogu li nekog isprovocirati tim pitanjem, pa ko želi da bude isprovociran? Ja mislim da u ekonomiji isto ne može da bude istina i da se ispostavilo, recimo ja sam bila u Kini 18 dana, 18 dana, 90. to vam je bila godinu dana posle Tiananmena. Nama je, ne znam koliko ste vi ovde upućeni, to je bilo ono kada je gotovo 98 studenata, 98 tačno pobijeno na onom najvećem trgu u Pekingu, šmrkovi su posle toga došli, leševi su odnešeni, ovam onamo, Deng Xiaoping je zauzeo liniju i Kina je posle toga krenula zapravo jednim uzlaznim putem, vidimo sada gde je stigla i mislim da će uskoro diktirati, jel tako, neki novi liberalni komunist, kapitalizam, ipak daleko od komunizma, dok još uvek, evo, Švedska, Nemačka, Danska, Norveška, zahvaljujući nafti, izgledaju kao neke ipak kanalisane socijaldemokratije koje su po meni najpoželjniji možda oblik društvenog uređenja i ekonomskog uređenja, kako god. E sada, osetiti tu meru da je neko društvo u usponu, nama je zaista Tiananmen izgledao kao jedan masakr, posle čega ste mislili da je to najnedemokratskija država i da će se to zaglibiti u nekom ideološkom eksperimentu gde će zapravo ljudi stradati i gde vi nećete ni imati nikakav napredak ekonomije. Došli smo do toga da je kroz tako neki kanalisan komunizam transformisano društveno uređenje u jedan kapitalizam koji za sad nama izgleda vrlo prihvatljivo. I ako se ja prisetim da je onda kad sam ja bila, Kina imala svega 200 km autoputeva, a sada koliko znam ima 200.000 km autoputeva sa 3+3 trake, dakle sa 6 traka, to je nešto nezamislivo s obzirom da od vremena kad sam ja bila student, a to je od 71. do 75. ja sam čekala da se izgradi autoput Subotica Beograd i ja evo još uvek to čekam. Pa, znači, mislim, 26 puta su ga otvarali, ne? Koliko puta su ga otvarali? Tako da, ove, mislim, šta je tu društveno uređenje? Ali da kažemo koje... ipak malo, ona je bila cena progresa. Da, ona je bila, eto, to da je ono što ja je suština. Ona je bila cena progresa i nikad se ne zna šta je cena progresa. To je ono što je... Surovo, da. Jeste, jeste. Ljudi, da li... Ja sam sad, ne znam, sad to konkretno nisam bio u Kini, ali čim ne mogu da pristupim nekom sajtu samo zato što sam u Kini, meni to odmah nešto nije baš u redu. I generalno, taj miks kapitalizma, komunizma, možda privrednih sloboda, s druge strane i uskraćenih prava i robovlasništva, taj primer, taj kontrast između Šangaja sa... ne znam da neko video na slici, ja sam video tako zove Shanghai kao space shuttle, s druge strane ta kineska sela u kojima ljudi kamenom obrađuju i ko zna šta već prave. Vi američki demokrate, ima toga i u Americi, samo da znaš. Ne, znam, mislim, ali taj kontrast, znači, nije idealno. Mislim, ne postoji, mislim da je on sad ne postoji, niti ćemo uskoro da ga doživimo, ali možda sad te države blagostanja kao što su Švedska, Norveška, te ljudi, možda neke zemlje koje imaju puno tih resursa, kao što su možda tamo zemlje oko Katara i Katari. Da, to je baš sam napomenuo. Da, jesu. Ali, jednostavno, kada pričate o tom ekonomskom sistemu, stvarno, mislim da ne bi možda, ja opet se vraćam, pa gledam realno šta mi možemo u stvari da doradimo. Sigurno mi na 7 miliona ne može da promeni ekonomski sistem, svetski poredak, pa mislim da bi trebalo da se vratimo da razmišljamo kako mi da se u tom poredku organizujemo, pa da nama bude dobro. Da li je to socijalni liberalizam ili je kontrolisano tržište ili je polu slobodno tržište, sad nisam ekonomski stručnjak i ne bih znao sad da dam pravu preporuku, ali mislim da bi jednostavno pre svega ljudi koji se bave ministarstvom finansija, ekonomije, bilo čega, trebalo time da se bave umesto što bi, mislim, da već malo tumaraju ovako levo desno i da prilike baš i ne znaju kuda ćemo da krenemo. Mislim da bi to stajalo, jedino kad iza toga ne bi stajao zaista neki orvelovski strah, da onaj ko ti kanališe kako ćeš da imaš privredu, šta ćeš tu da radiš, ne bude i neki veliki brat koji stoji iza svega. Pitanje je sad koliko mi imamo
u državi Srbiji onih, one velike braće koja možda kupuje parlament i kupuje neke odluke, jer očigledno da su neki zakoni donešeni. Ja sam navela onaj primer o tome kako se delila placevi za benzinske pumpe, ali sigurno da mi imamo jedno 3-4 velika brata. Međutim, kada se odabere sistem koji kao nije liberalni kapitalizam ili, mislim, slobodno neko tržište, iza toga može da stoji ko zna kakva ideološka sila koja će vas uvesti u neke logore uma, razuma i svega ostalo kanalisanog. I ja tu vidim, mene čudi da NGO tu ne vidi neku opasnost ideološku. Pa, s obzirom na ovu situaciju koja je upravo sada, mi smo se bavili izbjegavanjem plaćanja poreza 2006. i 2007. godine. I u dosta ozbiljnim međunarodnim studijama postoji intencija da se kaže da je ova svjetska finansijska kriza zapravo odgovor krupnog kapitala na proganjanje poreza. Znači, jednostavno, u ono vreme, ja se sjećam samo da bio baš u Švajcarskoj, u Ženevi, na sastanku Arkovske konvencije, je Amerika zahtevala i bilo je strahovito pritisak na švajcarske vlasti da otvore račune. Znači, da se vidi odakle je došao kapital. Međutim, sad imate situaciju da veliki kapital odgovara tako što navodno poziva na racionalnost države. Ja se mogu složiti sa tim da postoji ta neka, da postoji to neko potrošnje koje je neracionalno. Verovatno kažem, u stopu na bogatih, dosta im je više da se bave svijetinjom, ali s druge strane, mislim, jednostavno je dosta je smešno pričati o tome da postoji igde na svetu slobodno tržište. Mislim, da postoji kao neka slobodna igra, sila, nevidljiva ruka, koja ne da je neregulisana, nego ona u skladu sa svojim, znači, potrebama, mogućnostima, tražnja, ponuda. Mislim, to se vidi po potrošnji resursa. Znači, hoću da kažem jednu stvar. Nismo se najbolje razumeli, ne promovišem nikakav antikapitalistički bolševizam ili nešto, mislim, znam ja o čemu se tu radi. Da, ali mislim da obstavljamo nečemu. Gledajte, problem današnjeg koncepta razvoja je zapravo jedna ogromna nekontrolisana konzumpcija resursa koja će dovesti do eksplozije, znači bukvalno. Ja se apsolutno zgražavam nad mogućnošću da će Kinezi jednog dana ili Amerikanci, Kanađani, Kinezi, Brazilci i Indijci, svi brikovi, da će da upale auto jednog dana ujutro i da ćemo mi da eksplodiramo. Znači, morate da shvatite da su, da je u tome problem. Koji će veliki brat to da spreči? Sprečit će regulacija emisije. Znači, mi moramo pomoći, da li znate, čekajte, nisam završio, da li znate da u Africi 1,4, znači u celom svetu, 1,4 milijardi ljudi nema pristup električnoj energiji, 2, nešto milijardi ljudi nema zdravo mesto za kuvanje u celom svetu, ima na 7 milijardi. Znači, trećina. Znate što znači zdravo mesto? To je znači jedna peć koja ne ispušta više dima unutra nego napolje. Znači, znam podatke tačno jer sam pratio te studije i radio sam analizu energetskog siromaštva u Srbiji. E sad, druga je stvar, ovo što kažeš, dostup vodi. Znači, klimatske promjene, ako je verovati i malom delu onih scenarija o kojima se govori, će upravo biti plaćene od strane siromašnih i u Srbiji. Znači, ljudi koji neće biti sposobni da se zaštite od ekstremnih suša, poplava, nisam došao da se tuširim neki strah Armagedon i ne znam nešto, ali ljudi moraju tome da se dozovu. Pri tome, znači, vidio sam takve statistike da umreš od smeka, koliko jedan Njujorčanin prosječno troši energije i koliko troše malte ne čitave države u nekim delovima sveta. Znači, stvar je u tome da Kina, što ima kao formalno neki drugi sistem, ono je u suštini, meni je to potpuno nebitno, zato jer to je nešto slično kao koncept energetike u našim političkim strankama. Naše sve političke stranke imaju na fosilnim gorivima, uvoznim, baziranu energetiku. I by the way, naša poljoprivreda zato i pati, jer Srbija nema para da odvaja za poljoprivredu, zato jer 1,5 do 2 milijardi godišnje odvaja za uvozna fosilna goriva. Znači, ne kažem da se treba da krenemo da proizvodimo biodizel pa da hranimo mašine koje će da obrađuju velike površine. Ne, nego treba da promenimo koncept poljoprivrede koji će da bude
profitabilni, koji će da bude ekološki prihvatljivi, koji neće biti ovisan o stranim tehnologijama tipa traktora i kombajna i koji neće biti ovisan o stranim resursima tipa nafta. Pa evo rekao znači, ljubica male porodične farme, znači slično da ne idete. Hoću da vam kažem, hoću da vam kažem da se Kina, BRIC, ceo BRIC, Amerika, Nemačka, Japan ne razlikuju. Znači, njihov koncept razvoja nema u svom središtu solidarnu, koherentnu politiku koja će smanjiti siromaštvo u svetu. Znate za one MDG, Millennium Development Goals, ni jedan neće biti dostignut, apsolutno, nema šanse da bude dostignut. To je znači jedno globalno licemerje. Ti imaš... Ali ovo je najveće licemerje sve što pričaš. Zašto? Zato što ko će to da kontroliše sada sve, pa da mi dođemo u jednu harmoniju. To što si rekao da je ovo samo da je odgovor bogatih kojima se uzima, samo da je odgovor bogatih kojima se uzima sada veliki procenat, pa su oni to uzvratili, jel tako, udarom na berzi, jer sad oni plaćaju velike poreze. Na svetu je 7 milijardi ljudi. Tehnologija se tako razvija da realno ne možeš da uposliš ljude. Ti ne možeš da uposliš ljudi i ti ćeš sve više morati da uzimaš porez od onih koji su bogati, da bi jednostavno socijalno mogao da artikulišeš potrebe. Pa je to problem? Je to problem? Jo, otkud je problem? Zašto bi bio? Pa onda ali, i vi pričate slično što ja pričam. Ne, znači, ali ja nisam razumela šta je u stvari tvoja ideja kako će se sada sve to pokupiti i kako ćemo mi sprečiti globalno zagrevanje ako su tu zemlje BRIC-a što jesu, a zašto bi one dopustile da samo Amerika ima takav uspon, a ne imaju milione. Ali zar je to uspon u kome mi imamo globalno sve veće i veće emisije koje će dovesti do toga da će ljudi da budu sprženi i oduvani? O tome se radi. To ja to ne mogu da predstavim kao uspon. To je ono što je rečeno održivi razvoj. Održivi nije samo u smislu tog nekog fiskalnog rasta, monetarnog rasta. Ali uvek će najjači određivati... Manite se vi darvinističko-evolucionističku politiku. Ovo je najjači određivati. Pričamo naše goste nešto. Da, to što je kako bi se da bude kod nas. Nisam se stvarno. Nisam ni prvi put ovde ili si da vas vjera, ne? Ne, bio sam je, pa je Subotić se stvarno... Da kažeš na naš centar grada, na ove zgrade. Pa mislim da se njemu ne bi svidao. Ja, pa da njemu. Pošto sam, prvi put kad sam bio u Subotici, sam čuo za to... To? Svetlosno zagađenje smo ga zvali. Pa je tad bila neka priča da se pogasi ova dekorativna rasprava, troši energiju i sve to. Pa evo sad sam se to bar setio dok smo pričali o održivom razvoju i energiji, tako da, ali vidim da i dalje... A sad kao turista, da li ti se dopalo ili da. Šta misliš, vredi ili... Pa da mislim da vama je najteže ovdje u zemlji, pošto vam je ta Europska unija. Mi smo ljudi koji težimo tako blizu. Mi smo na Niku, otačbine i pred nama su najveći izazovi. Lako je vama tamo dole. I nadam se da će ta Y krak uskoro da stigne. Pa da, čekaj. Sad je već puno leta više, 20 godina. Da. A ovako, da li si išao i po drugim gradovima sa filmom i kako su reagovali? Sa filmom nisam, pošto je film manje više pušten skoro, ali mi organizujemo i sad u kampanji, imamo samo dosta puno aktivnosti. Organizujemo te istinove lokalne debate, gde sa lokalnim političarima, to je kandidatima na lokalnim izborima i građanima pokušamo da stvorimo neki direktan kontakt i jednostavno da omogućimo, da pružimo priliku pre svega građanima da pitaju svoje političke predstavnike ili ljude za koje će možda da glasaju ili su glasali, da ih direktno pitaju zašto nešto nisu radili ili kada čujemo ta silna obećanja da pitaju kako. Mi često čujemo šta, ali to kako uvek fali. I mislim da je to ne samo na lokalnom nivou, mislim da je to i na globalnom, što bi rekli ti milenijumski ciljevi, oni svi kažu to, ali kad ti pitaš kako, e onda tu već nema baš nekog velikog plana. Tako da u stvari ta kritička javnost i mislim da ta kritičko razmišljenje i da jednostavno taj sistem obrazovanja bude tako usmeren da stalno preispitujemo stvari, da će to možda eto, doprineti tome da i ljudi koji vode zemlju i društva da malo se zapitaju, aha, ajde sad to, ako će da nas pitaju to, moramo da imamo spremno odgovor, da napravimo plan. Hajde da glasamo za politike i za nešto, za konkretne planove, a ne da li je neki političar lep i da li je slatko reče i slično. Sad to može neko...